Najveća regionalna muzička zvezda Lepa Brena ponovo je zapalila publiku u Banja Luci, koja je uživala u bezvremenskim hitovima. Zaista mi je velika čast i zadovoljstvo da ponovo nastupam pred banjalučkom publikom. Naravno, družili smo se i prošle godine na tvrđavi, zaista je bilo fenomenalno i fantastično. Iskreno se nadam da će i ovaj koncert da prođe u zaista veoma lepom raspoloženju i da ćemo večeras pevati zajedno ono što predstavlja moje najveće zadovoljstvo. Drago mi je iskreno što je veoma lepo vreme, jer to je ono što je najbitnije na otvorenim koncertima. Naravno, putem medija pozdravljam sve građane. Meni je nijelo san ubiti, ja sam srećna žena, sve što poželim se stvari, a mah iz toga krene. Naslovi u medijima nakon spektakularnog koncerta u okviru Brenine letnje turneje bili su Brena u Banja Luci zatvorila saobraćaj. Iako je koncert Lepe Brene na trgu u Banja Luci najavljen za 20 sati, prilazi ovom delu grada bili su zatvoreni već od 14. Pa iskreno da vam kažem, mislim da u ovim godinama zaista sada proživljavam nekako svoje najlepše trenutke. Što bi se reklo, u životu nikada nije kasno. Sada kad su deca porasla i kada mi pružaju jako veliku podršku, prosto mogu da se posvetim eto svojoj publici i da se posvetim Lepoj Breni i da taj, svaki taj doživljaj bude iza mene jedno prelepo i fantastično iskustvo, jer sam ja ipak uložila u posao i u karijeru možda nešto više od 35 godina, tako da su ovi trenuci za mene najdragoceniji, tako da kažem, u mom životu. Buđi slobodno, vidi da li dišem, hiljado sam ti, ja života dala, dođi uzmi mi, još je ovaj jedan, što sam s tobom imala. Pevalo se i igralo, veselilo puna dva sata, a Brena je još jednom opravdala status ministarke radosti i veselja na čitavom prostoru Balkana. Pokazalo se ipak da od svih stručnih komentara i svih stručnjaka koji su komentarisali na jedan sociološki način moj dolazak u show biznis i na estradu, da će to biti jedan veliki promašaj. Drago mi je što je publika mi pomogla i što su mi ljudi, fanovi, žene, porodice, bake, deke i deca i tri generacije dece koji su odrasli uz mene zaista pomogli da izdržim u čitavoj toj priči. Meni je ta ljubav i ta podrška zaista najbitnija, a verujem da su njima moje pesme zaista pomogle i moj stil i način života pomogli da pokažemo da treba da verujemo u sebe ukoliko ljudi veruju u nas, da je ljubav ono što je i podrška nešto što je najvažnije, najbitnije i da ipak kvalitet opstaje i da istraje, a to su pokazale evo pesme svih ovih godina. Vole oni tvoje, neću vole tvoje ne, ako ih odbiješ tad pristaju na sve. Nek se pita gde si, kako želi da si tu, neka cijele noći čeka tvoju poruku. Sutra će te zvati sigurno. Kad pozove nedostupno budi ceo dan, napravi se luda, to je uvek dobar plan. Sutra ga okreni, više će da ceni sigurno. 25.000 ljudi okupljenih na Banjalučkom trgu Krajina aplauzima su ispratili nove i stare pesme Lepe Brene. Kao dijete sam je valjala i to je ostalo. Zato što lijepo pjeva. Aj, Brena je posebna bila i ostala. Po svemu. Koja pjesma je omiljena? Ma sve su mi njene divne, ma sve, nema izuzetka. Pa bila sam na njenom koncertu u Bogatu, a sjeti došu me u. Pa uvijek ista, uvijek. Zvijezda, najveća zvijezda. Brena za nas je, ne znam šta da kažem. Kraljica folka, kraljica folka. Kraljica narodne muzike. Znam da neke ljubavi umiru, ja
se daleke, znam za njima stoće, dve suze na dnu reke. Brena je i ovoga puta zadivila sve prisutne svojom elegantnom pojavom i može se reći da je bela boja zapravo zaštitni znak njenih letnjih nastupa, a od samog početka slovi za ikonu stila na ovim prostorima. Znači da sam ipak bila u pravu kada sam krenula sa kratkim suknjicama, kada sam krenula sa šorcevima, kada sam krenula apsolutno sa imidžom kojim je pravila i stilizovala jednostavno moja majka. Tako da danas nije potrebno da imate veoma ozbiljne brendove na sebi, svetske brendove što se tiče garderobe. Bitno je da ste pozitivni, da ste originalni i da to što radite zaista ima jedan kvalitet i jednu trajnost. Nakon uspešnog koncerta u Banja Luci, Brena će već 11. jula održati koncert i u Vrnjačkoj Banji. A ovog leta brojni gradovi s nestrpljenjem čekaju da vide ministarku dobrog raspoloženja.